Osmacima predstoji upis u srednje škole i ove godine u narednih nekoliko dana vodimo vas kroz pirotske srednje škole i obrazovne profile koje one upisuju za narednu školsku godinu. Ovaj serijal počinjemo razgovorom sa direktorom tehničke škole Milanom Božić. U tehničkoj školi za narednu školsku godinu ima mesta za 180 učenika. Škola i ove godine upisuje odeljenja za tri područja rada. Za koje smerove reći će nam direktor tehničke škole Milan Božić. Direktore, hvala na vremenu i eto, odmah na početku da kažemo koje smerove upisujete za narednu školsku godinu i da li ste zadržali sva odeljenja u odnosu na prethodnu, odnosno ovu školsku godinu koja je na izmaku. A mi planiramo da upišemo 180 učenika, kao što ste rekli, u pitanju su isti smerovi kao i prošle godine. Tačno je da imamo tri područja rada elektrotehnike, mašinstva i saobraćaja. Upisujemo odeljenja elektrotehničar informacijnih tehnologija, tehničar mehatronike i elektrotehničar elektronike na vozilima. Iz područja rada mašinstva, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, iz područja rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozača motornih vozila. Kada govorimo o novinama, generalno u Pirotskom okrugu, jedna od tih novina jeste dualno odeljenje i koje se odnosi konkretno na tehničare za kompjutersko upravljanje CNC mašinama. Kako će se odvijati nastava u ovom odeljenju? Nedavno ste i kupili novu CNC mašinu, onu koja se koristi i u fabrikama u proizvodnji. Tako je. Smer tehničara za kompjutersko upravljanje CNC mašina od ove godine realizovat će se po dualnom modelu obrazovanja. To znači da će tehnička škola imati blisku saradnju sa pirotskim privrednicima. Tehnička škola je obišla sve privrednike u Pirotu i sklopila je ugovor sa sledećim firmama. Pre svega to je firma ŽLB Solije, D Company, Stojanović, Unimetal i Dim Energy. Naši đaci će deo praktične nastave realizovati u tim firmama. Dok će teoretska nastava i nastava iz opšte obrazovnih predmeta biti realizovana u tehničkoj školi. E sad, kakve su obaveze tih firmi gde će đaci realizovati praktičnu nastavu po ovom sistemu dualnog obrazovanja? E ovako, sve obaveze međusobne, između učenika, škole i privrednika, su regulisane zakonom o dualnom obrazovanju. Po tom zakonu, privrednici imaju obavezu da plaćaju 70% minimalne cene rada učenicima za vreme koje je provedeno u firmama. Takođe, da im obezbede topli obrok, prevoz i osiguranje. U prvoj godini učenici neće posećivati firme, znači imaće nastavu samo u tehničkoj školi, a već u drugoj, trećoj i četvrtoj godini imaće po jedan dan u tim firmama. Da kažem da to je veoma značajno za učenike, jer umesto da celokupnu praktičnu nastavu obavljaju u tehničkoj školi, imaće praksu na mašinama koje koštaju i više miliona evra. Tako da će njihovo iskustvo biti neuporedivo veće. Ali smo se mi potrudili kao škola da obezbedimo vrlo savremenu industrijsku CNC mašinu, tako da će deo praktične nastave biti organizovan i u tehničkoj školi. Vi već sarađujete sa privredom i imate saradnju sa mnogim društvima, pa i kroz ono obrazovanje odraslih koje takođe negujete u školi. Kakva je ta saradnja bila do sada i ovo je jedan korak dalje zapravo u saradnji sa privrednim društvima? Unutrašnja struktura tehničke škole je odlično organizovana. Tehnička škola ima ukupno 18 timova i svaki tim ima svoj zadatak. Neki od timova prati projekte gde mi konkurišemo. Drugi timovi se bave učenicima koji su takmičari, prave posebne programe. Imamo takođe i tim koji je zadužen za saradnju sa privredom. Ja sam kao član tog tima obišao sve privrednike u Pirotu. To su uglavnom podizvođači Tigra i Tigar. I mi smo napravili zapisnike gde smo pobrojali sve njihove zahteve. Jer postoji problem u pirotskoj privredi da svi privrednici traže, svima je potrebna radna snaga. S druge strane, na birovu imate veliki broj ljudi koji ne mogu da se zaposle i definitivno da tu postoji problem koji treba da se reši. Mi smo zajedno sa privrednicima napravili plan i program za obuku odraslih u okviru javno priznatog organizatora aktivnosti. Razvili smo pet
ukupno 5 programa. Napisali smo elaborate i oni su u Ministarstvu prosvete. Koji su to programi? To su programi za, to su jednostavno programi koji su nastali kao zahtevi privrednik. U pitanju je operater na klasičnom strugu i glodalici, onda operater na CNC strugu, zavarivač, krojač i šivač. Znači sve to što je potrebno pirotskoj privredi, mi smo tu da tesno sarađujemo sa njima i da te sve te njihove zahteve ispunimo. Naravno, mi sarađujemo i sa privrednom komorom i sa lokalnom samoupravom, tako da, da pratimo sve zahteve. E sad, već smo negde načali tu temu saradnje sa privredom, generalno u Pirotu, pa eto, pomenuli ste saradnju i sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. I kada govorimo o toj saradnji, vi ste i od nekih kompanija iz Pirota dobili donacije i to je pomoglo u daljem opremanju škole. Realizujete jedan projekat prekogranične saradnje, škola od prošle godine je dobila jedan potpuno novi, ne tako mali, novi prostor u okviru ovog projekta modernizacija škola. Koliko sve ovo znači za unapređenje rada same tehničke škole? Ukratko da pobrojim šta smo sve dobili, gde sve konkurišemo. U okviru programa modernizacije škola mi smo dobili 800 metara novoizgrađenog i adaptiranog prostora. Dobili smo računarske kabinete, dobili smo laboratoriju, dobili smo lift za decu sa invaliditetom, rampe, tako da je naša škola pristupačna u svakom svom delu. Takođe dobili smo IPA projekat prekogranične saradnje sa bugarskom školom iz Praveca, sa tehničkom gimnazijom, čija realizacija treba da krene od septembra i u toku jedna od aktivnosti u tom projektu je i opremanje škole. U toku je tender koji treba da otprilike bude za nedelju dve, gde taj prostor o kome sam pričao od 800 metara kvadratnog treba da se opremi adekvatnom opremom. Inače, kada su te cifre u pitanju, ta izgradnja je koštala 300.000 evra, oprema košta nešto više od toga, u pitanju su značajne cifre. Mi imamo i sobstvena sredstva i ponovo se trudimo da kupimo to što je deci najneophodnije i da podignemo kvalitet nastave. Takođe, Tigar svake godine donira opremu, ove godine donira 300.000 dinara koje planiramo da uložimo u mrežnu opremu kako bismo povećali brzinu interneta, kako bi svaka učionica imala internet. Što vam je i tekako neophodno za rad. Završili su već maturanti polaganje maturskih ispita i ovde imamo dva primera, odnosno dva rada kako to rade maturanti vaše škole. Ovde je ova šahovska tabla i figura, o tome smo već izveštavali, ali i ovaj top. I matura, to je ona stručna matura, polaže se iz stručnih predmeta. Da, polažu opšte obrazovne predmete, ali i stručni predmet, teorijski deo i praktični deo. Ovo je praktičan rad u okviru tog stručnog ispita. U pitanju su učenici Lazar Dimov i Aleksandar Živković, koji su svake godine uzimali neka od prva tri mesta, kada je u pitanju takmičenje iz mašinstva, što se vidi na kraju krajeva iz ovih maturskih radova. Ja sam se sa njima dogovorio da na kraju godine obiđemo sve privrednike i da vidimo koje su ponude privrednika. Ja sam siguran da u bilo koju firmu uđemo, da bi oni momentalno dobili ponudu za posao. Međutim, momci žele da studiraju i tražit ćemo stipendiju. Ja sam razgovarao i upoznao sve privrednike, obišao sam sve privrednike u Pirotu. Njihov stav je da je njima sve jedno da li će dete zaposliti odma ili će ga stipendirati. Oni na to gledaju kao investiciju, ali žele da se to dete kasnije zaposli i da radi kod njih. Znači, ima interesovanje privrednika da odmah zaposle? Interesovanje privrednika je ogromno. Znači, svaki privrednik želi stručnu radnu snagu, jer ako je već uložio i dao ogromne pare u mašine, potrebno je investirati i u radnu snagu. Vrlo je to bitno. Mislim, proces proizvodnje više ne izgleda tako da ide u krug i da svako radi po jednu operaciju, nego svaki zaposleni mora da ima široko obrazovanje iz mašinstva, iz elektronike, to su sofisticirane mašine sa kojima ne može bilo ko da radi. Nikakav problem nije da oni stipendiraju učenike i da ih dodatno usavrše kako bi
taj njihov proces proizvodnje je bio još bolji. Na kraju krajeva i oni žele da šire proizvodnju, da bi prihvatali veće projekte i veće radove, njima je potrebna vrlo stručna i odgovorna radna snaga. Tako da je saradnja sa privrednicima fantastična. Pomenuli ste sada i tu mogućnost stipendiranja, kakve su generalno mogućnosti za upis na fakultete učenika koji završe tehničku školu? Eto, za par godina se najavljuje ono polaganje novog načina polaganja mature, to je stručne mature, ali i dalje će postojati ta mogućnost da i učenici stručnih škola upišu fakultete koji žele. Kakva su vaše iskustva do sada što se tiče? Šta je cilj naše škole? Cilj naše škole je da pored tog stručnog znanja, na kraju, da kažem, potpuno otvoreno, isplativog znanja, učenici steknu široko obrazovanje koje im omogućava da oni budu sposobni da to svoje znanje prodaju. Konkretno. To se vidi iz takmičenja. Naši učenici su uspešni kada su u pitanju takmičenje iz opšte obrazovnih predmeta, recimo, na primjer, da navedem takmičenje iz srpskog jezika. Prošle godine smo bili treći, sad imamo jedno, drugo i dva treća mesta iz knjižene olimpijade. Pa onda, recimo, takmičenje iz istorije, gde je prošle godine naši učenici su uzeli drugo i treće mesto, a prvo i drugo mesto, a ove godine su uzeli dva treća mesta. Znači, u pitanju je kontinuitet. Pa onda i sociologije, prošle godine smo bili treći, sada su tri učenika, takmičenje je malo bilo drugačijeg tipa, tri učenika su otišli na debatu u Narodnoj skupštini, što je bila glavna nagrada tog takmičenja. Pa onda uspeh iz sporta. Znači, trudimo se da učenik koji pokaže interesovanje iz bilo koje oblasti, da mu se to omogući. Znači, pravi se ponovo, postoji tim u tehničkoj školi za takve učenike koji zaseda, pravi se poseban program i njima se omogući da napreduju u smeru u kojim oni žele. Tako da naši učenici upisuju, naravno da oni upisuju pre svega, mi ih spremamo da budu inženjeri. Inženjeri elektronike, mašinstva, građevine, saobraćaja i tako dalje. Međutim, naši učenici su i profesori književnosti i profesori engleskog jezika i upisuju čak i dramaturgiju, iako je, na primjer, se upisuje godišnje pet učenika. Naš učenik je bio, mislim, preprošle godine prvi na tom takmičenju. Vrlo se trudimo da naši učenici budu svestrano obrazovani, jer znamo koliko je to bitno. Što se tiče stručnih predmeta, takođe smo uvijek u vrhu Srbije. Recimo, ove godine prvi smo kada je u pitanju tehničar drumskog saobraćaja, kada je u pitanju elektrotehnika imamo drugu nagradu, kada je u pitanju takmičenje iz mehatronike imamo dve druge nagrade, kada je onda programiranje mikrokontrolera takođe dve druge nagrade, programiranje CNC glodalice treće mesto i modeliranje mašinskih elemenata treće mesto. Dakle, možemo da kažemo da je ova školska godina na izmaku bila uspešna za... Vrlo uspešna i prošla i preprošla i što je najbitnije, postoji kontinuitet u uspehu tehničke škole. Samo i da napomenem to, recimo da mi imamo tri odelenja elektrostruke, jedno odelenje mašinskog, da se takmičimo sa školama iz Beograda koje imaju 15 elektroodelenja i da smo uvek u prva tri. E sada kada se sada vratimo na ono što prvo predstoji, a to jeste upis sadašnjih osmaka u prvi razred srednje škole, organizovali ste dan otvorenih vrata i mogli su da dođu i učenici sa roditeljima da se informišu. Sada kada je gotovo, eto, njihov prijemni ispit za svega par dana od ponedeljka su na ovom prijemnom ispitu i polaganju male mature, kako mogu sada da se informišu? Da li mogu o radu škole da se informišu i putem sajta ili... Oni mogu da se informišu. Prvi način je putem sajta. Hteo bih da kažem nešto i u vezi sajta tehničke škole koji je izuzetno modernizovan od ove godine. Znači, pored tih svih osnovnih informacija koje roditelji i učenici mogu da nađu, planovi i programe, moj savjet je da se detaljno upoznaju sa planovima i programima određenih smerova pre nego što se odluče gde će. Ali taj naš sajt ima elektronsku platformu za učenje, koja omogućava da sve lekcije i sve što učenici uče na času bude na toj platformi i da učenici mogu od kuće da pristupe tom materijalu. Zbog čega je to bitno? Bitno je da naši učenici ne uče na pamet,
već taj materijal već imaju, a čas se koristi za razvijanje logike i za sticanje tih znanja i veština koje su potrebne njima za kasniji posao. Takođe, posle svake lekcije oni imaju forum gde mogu da postave pitanja. I u tom forumu učestvuje i profesor koji daje odgovor na ta pitanja. Oni su dosta tu samostalni. Kada rešavaju neke probleme, mogu da imaju zajednički problem. Drugo, postoji mogućnost da kada učenik ne može da prisustvuje nastavi, da to može da uradi preko sajta. A da se profesor obrati preko video četa i da otkloni sve nejasnoće i pomogne učeniku da prevaziđe problem koji trenutno ima, ili učenici koji imaju zdravstvene probleme, koji jednostavno nisu u mogućnosti da dolaze svakog dana u školi, mogu preko sajta da uče i da prate nastavu bez ikakvih problema. Znači, puno toga se radi. Da. Ova šest obrazovna profila negujete već nekoliko godina u školi i interesovanje je uvek veliko. Jeste li vi zadovoljni interesovanjem učenika, eto, u minulih pet godina, recimo, da kažemo, za ove obrazovne profile, i očekujete li da i ove godine sva mesta popunite u prvom upisnom roku? Ja sam siguran da ćemo popuniti u prvom upisnom roku. Kažu, nama uopšte to nije cilj. Mi to radimo stalno. Nama je cilj da skupimo najbolje đake, jer je tehnička škola prestižna škola u Pirotu. Uvek je taj broj prvih želja između 50 i 70%, što znači da, recimo, da kažemo najgori slučaj, 50% osnovaca želi kao prvu želju tehničku školu, a 50% želi sve ostale. Znači, kada bismo mi izašli na tržište, mi bismo mogli da popunimo još tri odeljenja samo sa učenicima čija je to želja prva. I čak i kada se završi upis, veliki je pritisak učenika koji žele da dođu u tehničku školu i da se prebace. Naravno, mi smo kvotama organizovani, to je politika ministarstva, i bit će ukupno 180 učenika. Hteo bih samo da dodam nešto u vezi kadra tehničke škole. Mi imamo ukupno 15 elektroinženjera, imamo 13 mašinskih inženjera, 4 saobraćajna i vrlo iskusne profesore opšte obrazovnih predmeta koji, po meni, mogu da se mere, ako ne i da su bolji od profesora opšte obrazovnih predmeta jezičkih gimnazija širom Srbije. Međutim, to nisu samo inženjeri koji su specijalizirali svako svoju oblast. To su iskusni pedagozi čiji zadatak je i da hrabre učenike, i da podržavaju, i da im razvijaju logiku, i da ih spremaju za celoživotno učenje, jer takav je posao da njihovo učenje neće da se završi ni posle srednje škole, a ni posle fakulteta. Tek tad ih čeka kada uđu u privredu, dodatni kurse i specijalizacije za određene mašine. Kažem, proces proizvodnje potpuno drugačije izgleda nego ranije. Fabrike su čiste, radi se iz kancelarije, može da se ubaci program i mašina samostalno kreće da radi skroz, je sve drugačije. Da, sve u koraku sa vremenom, je li tako? Koliko se radi na edukaciji samog nastavnog kadra, na edukaciji profesora? Radi se kontinualno i što se tiče struke i što se tiče pedagogije i psihologije. Mi imamo kurseve, tako da se naši nastavnici konstantno edukuju, a imamo i timove. Recimo, imamo tim za samovrednovanje, čiji je zadatak da posećuje časove profesora i da im sugeriše na koji način da podignu kvalitet svoje nastave. Pa onda se to vrši, vrši se analiza anketiranja učenika, anketiranja roditelja, pa taj tim zaseda i onda vidi gde su slabe tačke koje se otklanjaju, i trudimo se da tehnička škola ide kontinualno naviše, i za sada nam to uspeva. A to prepoznaju i roditelji i učenici, i zbog toga je interesovanje prema tehničkoj školi sve veće i veće. I evo, za kraj ovog razgovora, neka vaša poruka osnovcima, budućim srednjoškolcima? Pa ovako, moja poruka bi bila da biraju sigurnost. A sigurnost pruža tehnička škola, kažem vam ponovo, iz više razloga, jer pruža znanja koje omogućavaju posle srednje škole, omogućavaju znanje i široko obrazovanje koje omogućava upis na bilo kom fakultetu,
evo šta bi bio na kraju krajeva savjet, da učenik zamisli sebe posle recimo 10 godina kao odraslog čoveka koji ima znanje i veštine koje mu omogućavaju da bude u ovom komplikovanom društvu slobodan. Jer znanje znači slobodu u bukvalnom smislu. I onda da krene redom sa aktivnostima u tom smeru, a možda bi po meni prva aktivnost u tom smeru bila upis tehničke škole. Njihovo je da procene, da uporede programe, planove programe, da pitaju učenike koji već su ovde ili u drugim školama i da donesu odluku na osnovu tih relevantnih činjenica. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam.